Svakodnevni neprestani pljuskovi u toj zemlji izazvali su najveće poplave u poslednjih 100 godina. Da li ti je auto na mestu? Glasilo je pitanje upućeno našem Novosađaninu, profesoru Radojevu, koji je u nemačkom Hagenu. Tek kada je video automobile koji plivaju, shvatio je težinu tog pitanja. Borbu svoje porodice protiv vodene stihije opisao je na Twitteru. Sirene, vatrogasci, policija, hitna pomoć. Najnoviji talas poplava pogodio je Južnu Nemačku i usmrtio najmanje jednu osobu. A okrug u Bavarskoj, koji se graniči sa Austrijom, postao je najnovija regija koja je pogođena poplavama. Vode počinju da bujaju i u Austriji, posebno u gradu Halejnu, blizu Salzburga. Srećom, niko nije povređen, ali su vode nanele veliku štetu. Juče smo sedeli za stolom i videli video snimke i pomislili smo, ovo se sigurno dešava u Nemačkoj, nije ovde. A onda sam pogledao i video da dolaze. I tada je bilo prilično brzo, a kada sam izašao, bilo je dovde i izgleda ovako. Juče je bilo vode svuda, do kolena, a sada moramo samo da očistimo. Barem nije bilo automobila koji su se srušili kroz našu baštu, to je barem jedina dobra stvar. Mnoga područja provincije Salzburg i susednih provincija i dalje su u pripravnosti, a padavine se nastavljaju. U pripravnosti su i delovi Švajcarske, mada je pretnja koju predstavlja jezero Lucern ublažena. Poplave u Evropi u poslednjih nedelju dana odnele su više od 180 života.